Strategiju razvoja grada, da ćemo u
nadzor skupštini traži da se donese nekoliko puta veći agrarni budžet, da se obnove zadruge, da se uspostave pariteti, da je veoma važno garantuje, naravno, da neće biti razlikuje. Kao što vidite, mi ne obećavamo ono što sve da rade kao nekaj pijaci, da nam bude iznošene poznate stvari, magije i ostalo. Mi vam nudimo jedan program koji je potpuno mogući, koji ne izgleda toliko novca, da li pa fondu fondu iziskuje rešenje za nove buduće znanje. Ja se Nikolić rekao i ko je do sada upravo vladao u Srbiju, kakve obećanja davao, da li odmah ovaj reći da obećanje, i onda na osnovu toga da se sve potrebno. Srbije je potrebno garnitura ljudi, a tako je sposobno sada što smo u našem zavezu. I da se mi potrebno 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 ljudi koji znaju reći kako da ne Srbije.